pokazati nešto drugačije. Ovo je recept za novogodišnje kolačiće, ali ja ću napraviti samo jedan veliki kolač i nadam se da će vam se svidjeti i potruditi se da to bude što bolje. Recept za ovaj kolač će vam biti u opisu. Ja sam snimala otprilike kako se to radi, bit će pre ovoga. Tako da pogledajte i to, nadam se da će vam pomoći. I da... Hvala da snimam recepte koje možemo sami da napravimo, a da vam ne treba ničija pomoć. I da, sve što snimamo kao na ono recepte, su bili tako da možemo sami da ih napravimo. I da, ako vam ustavljamo da provodimo napraviti ovaj kolačiće, obavezno napišite u komentarima. Ja ću napraviti sada jedan veliki kolač, zato što mi tako zanimljivije. Napravit ću u obliku novogodišnjeg mesela, ja mislim, napravit ću u obliku nekog novogodišnjeg ukrasa. Sada ću ovo premestiti na papir za kolač. I ovdje ću oblikovati u krugu. Posle napornog rada gotovo je. Sad ovo ide da se ispeče, a posle ću ga doraditi. Kolač je gotov. Evo kako izgleda. Meni se baš sviđa i evo imam bolje. I snimat ću ga ukrašavati. Lajkite ga, šerite, komentarišite i subscribe se na moj kanal. Nadam se da vam se svidjela kolačić. Meni se baš sviđa. Recept će vam biti u opisu kao što sam i rekla. I baš je ukusan kolač. Ako napravite, pišite mi obavezno u komentarima. I nije težak da se napravi, možete sami napraviti. I to je to. Ćao!